Dobro veče u emisiji Rezime. Gošća u našem studiju večeras gospođa Maja Gojković, druga na listi, na izbornoj listi Aleksandar Vučić za našu decu, inače predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro veče, dobrodošli i veliko mi je zadovoljstvo što ste danas u Čačku, odnosno večeras, hvala. I što ste gost u ovom studiju. Hvala, hvala što ste me pozvali. Meni je drago da gostujem vašoj televiziji u Čačku. Dosta ljudi zna da sam ja iz ovog kraja, iz Gornje Trepče, gde mi je rođen otac, tako da mi je uvek zadovoljstvo da dođem u ovaj deo Srbije. Ja isto mislim da svi ljudi koji žive u ovom kraju u Čačku nekako tako vas i doživljavaju, s obzirom na to da vaša porodica je ovde bila prisutna i da ste vi često zapravo u Čačku, u Trepči. Govorit ćemo večeras malo o radu Skupštine i o izborima koji nam predstoje 21. juna. Dugo ste, imate dug staž poslanički u Skupštini, ali dugo ste i predsjednica Narodne skupštine, skoro 7 godina, je li tako? Tako da u dobrom delu ste obeležili, da kažem, naš parlamentarni život što se tiče tog skupštinskog, dakle, zasedanja. Kako vi ocenjujete protekli mandat? Eto, jeste li zadovoljni onim što je urađeno i šta je zapravo najbitnije što je urađeno za vreme ovog mandata i ovog skupštinskog mandata? Tako je, skoro 30 godina političke karijere i veliki deo svog bavljenja politikom provela sam upravo u parlamentu, jer smatram da je parlament kuća demokratije svake države i da u parlamentu potrebno da se vodi dijalog na sve teme koje su važne za jedno društvo i za državu kao što je Srbija. Meni je ovo drugi mandat završan kao predsednica Narodne skupštine Republike Srbije i kada pogledamo nazad ili kako vi to kažete, sumiram, mogu da budem prilično zadovoljna sa radom Narodne skupštine Republike Srbije u proteklom periodu, jer smo mi bili zaista, još uvek smo sve do isteka ovog mandata bili kontrolor vlade Republike Srbije, ali i izuzetno dobar i ključan partner vladi Republike Srbije u reformama koje smo imali prilike da zajedno sprovodimo od 2012. do danas, na stotine i stotine zakona koji su usaglašeni sa pravom Evropske unije, jer je ključni spoljnopolitički cilj Srbije punopravno članstvo u Evropskoj uniji i želja da budemo tako uređeno društvo kao što su društva zemalja koje jesu članice Evropske unije. A zatim i mnogo, mnogo zakona koji su bili reformski u ekonomskom smislu te reči. Prošli smo zajedno bolne reforme, zajedno koje su sada pokazala odlične rezultate, jer je Srbija i politički i ekonomski veoma stabilna država i pokazalo se da sve ono što smo radili, pokazalo se danas dobro, da je Srbija jedna od retkih zemalja u našem okruženju, ali i u Evropi, koja je, eto tako, na nogama dočekala ove probleme koje donosi savremeno društvo, kao što je problem koji je nastao usled pojave COVID virusa. Mislim da građani Srbije zaslužuju još bolji parlament, bolje predstavnike građana Srbije i ubeđena sam da će građani 21. juna na izborima izabrati neke nove poslanike, nove liste koji će još na bolji način moći da ih predstavljaju nego što su to uradili do sada. Neke nove ljude imamo upravo na našoj listi Srpske napredne stranke. Podsjetit ću vas da je predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić obećao javno da će biti mnogo novih ljudi na listama Srpske napredne stranke za pokrajinske, republičke i lokalne izbore. Ovog puta pričamo o republičkim izborima. Eto, to se i ostvarilo, 40% novih lica upravo na našoj listi. Smatramo da neka nova energija, pre svega mladi ljudi, treba da nađu svoje mesto u politici i da oni u tim reformama koje ćemo nastaviti da sprovodimo ako dobijemo poverenje građana Srbije, kažu
šta je to najbitnije za njih da se uradi da bi ostali u Srbiji, da bi imali budućnost upravo ovde, da ne odlaze, ne napuštaju Čačak, ne napuštaju Srbiju, ne odlaze da nađu bolje život na nekom drugom mestu kako je to bilo u ranijem periodu. Ono na što sam ponosna, to je što smo usvojili neke zakone zajedno sa civilnim društvom. Do sada nije bilo saradnje parlamenta sa civilnim društvom u tolikoj meri kao što smo to radili mi. Dobri zakoni, zakoni koji u oblasti zdravstva, koji su, da vas podsjetim na Zoin zakon, uspeli smo uz pomoć toga da osnujemo i jedan fond na nivou Republike, fond za lečenje dece od retkih bolesti. I uveli smo Marijin zakon posle nesrećenog nestanka i ubistva jedne maloletne devojčice, devojke, Tijanin zakon zajedno sa fondacijom njenog oca, znači fondacijom Tijane Jurišić, Jurić. Tako da zaista je jedna plodonosna saradnja u tom smislu. Doneli smo i dobre zakone koje se tiču ravnopravnosti žena, eto upravo u političkom životu, jer smatram da ako nas žena ima preko 50% u ukupnom stanovništvu, ima nas takođe mnogo više i u biračkom telu, onda treba bolje da budemo zastupljene i zajedno sa pojedinim opozicionim poslanicama, sa gospođom Gordanom Čomić, uspeli smo da izmenimo u poslednji moment izborni zakon, poboljšamo i uvedemo kvotu 40% žena zastupljenosti na svim listama koje će učestvati na izboru, što znači da će nas u sledećem sazivu biti 40% više, moći ćemo zajednički udruženim snagama da nastavimo da se borimo za poboljšanje položaja žena u Srbiji i kruna toga da nije samo Ministarstvo inostranih poslova radilo mnogo toga na pozicioniranju Srbije na mapi sveta. Zajedno smo sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, koji je dosta toga uradio da se poboljša položaj Srbije u svetu, uspeli i kao parlament da napravimo jedan veliki parlamentarni događaj. To je 141. zasedanje Interparlamentarne unije u Beogradu, koji se održao prošlog oktobra, gde smo uspeli da dovedemo 2500 poslanika, 78 predsednika parlamenata iz najvećih država sveta i da Beograd postane ponovo centar parlamentarne diplomatije. To je najveći događaj posle onog samita pokreta nesvrstanih zemalja. I uvek smo malo u senci izvršne vlasti ili se olako shvata uloga parlamenta u svim reformskim procesima, ali i u pozicioniranju Srbije u svetu, i mogu da budem ponosna da se na Srbiju sada gleda potpuno drugačijim očima kada se kaže Srbija, ili mi predsednici parlamenta pozdravljaju predsednika države Aleksandra Vučića, i drago mi je da nismo poznati više u svetu samo po dobrim sportistima, nego po dobrom predsedniku države i po dobrom imidžu političkom i ekonomskom koji imamo. Nekako smo promenili taj imidž iz 90-ih, koji nam nije bilo lako. Naš imidž je bio loši do 2012. godine. Bivša garnitura vlasti ne treba da se zaboravi, pošto oni sada nastupaju kao nekakva opozicija koja nudi spasonosna rešenja. Ne treba da zaboravimo da do 2012. godine, kada su oni od 2000-te preuzeli vlast u našoj državi, Srbija nije imala takav pozitivan imidž. Bili smo država koja se diktiralo kako će se ponašati i koje će poteze prosto povlačiti vlada Srbije. To se diktiralo iz pojedinih ambasada u Beogradu. Nismo bili relevantan politički faktor kao što danas jesmo, i uloga je nas ako građani Srbije glasaju za Srpsku naprednu stranku i za predsednika Aleksandra Vučića, da nastavimo sa tim pozicioniranjem Srbije i
da zaista potvrdimo ulogu lidera na Zapadnom Balkanu. Moram samo da vas pitam, kada ste pomenuli malo čas žene, zastupljenost na listama 40%, bit će ih više u parlamentu, usvojeni su neki dobri zakoni. Moram da vas pitam zašto dobri zakoni sigurno da su kao takvi usvojeni, ali kada su žene u pitanju, kada je nasilje nad ženama u pitanju, nekako ne vidi se da se tu nešto baš mnogo desilo dobro po žene, jer vidimo vrlo često da su one i ubijane i maltretirane i zlostavljane. Može li samo to nekako, ko je sad nadležan da se to malo ti zakoni bolje sprovedu, odnosno da žene budu više zaštićene i kod nas. Sigurno da one su možda i u svetu tako na neki način tretirane, ali dosta žena, dosta dece je poslednjih godina bilo žrtve porodičnog nasilja. Na listi Srpske napredne stranke ima preko 40% žena i važno je da sve žene pokažu osobinu solidarnosti kada se borimo za određena naša prava. Pre svega akcenat je bio u prošlom sazivu, ali i ukupne i izvršne vlasti predsjednika države se bavimo nasiljem, borbom protiv nasilja nad ženama. Moram da kažem, dakle, hrabro je, često se priča nasilje nad ženama u Srbiji, nešto što je dominantno, da to nije pojava koja je isključivan nešto što se dešava u Srbiji, dešava se svude, zato su važni ti kontakti da razmenjujemo prosto iskustva. Doneti su dobri zakoni koji su poboljšali i rad pravosuđa i rad policije, da reaguju odmah, zatim udaljenje nasilnika iz porodice i slične stvari, pojačane kazne nakon toga. Važna je uloga sigurne kuće i to je bitno da postoji u svakom većem mestu, u svakoj opštini, ali ono što nedostaje to je naš rad prosto našeg društva sa ženama i ohrabrivanjem žena da učestvuju i sa njihove strane i da ih ohrabrimo da prijave nasilje. Ako žene ne prijave nasilje, tu padamo na nekom prvom pragu i tu je posebna uloga nas žena koje se bavimo politikom da ohrabrimo žene upravo u seoskim područjima. Jel mislite da se nešto desilo? Pre godinu dana sam, mislim da, ubeđena sam da su žene ohrabrene jer ima više prijavljivanja. Kažem, bilo je nasilja u našem društvu uvek kroz istoriju. Mi znamo kako je to izgledalo i u nekim manjim sredinama, ne samo u gradovima, prosto je bila sramota da odeš od kući ili da kažeš da si zlostavljena, dobiješ batine od muža, svekra, i to govorim baš zbog sredine u kojoj se mi nalazimo, koju pokrivaju mnoga seoska područja. Sada je situacija malo drugačija. Pokrenula sam kao predsednik Narodne skupštine zajedno sa civilnim sektorom jedan program Žene žive i na selu, upravo podstaknuta tim razmišljenjem da smo možda uradili dosta za žene u gradovima i urbanim sredinama, ali sada treba sa tom porukom da ohrabrimo i žene na selu koje su stup možda seoskih domaćinstava postale, a ne žrtve koje ne smemo slobodno da govore o tome. Tako da ćemo sa tim programom sigurno i nastaviti i dalje sa poboljšanjem zakonskih okvira, ali naravno i striktnim sprovođenjem tih zakona od strane pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova, a zatim naravno i tužilaštva i pravosudnih organa. I to je bitno, ali bitno da ženama koje se ohrabre da prijave nasilje obezbedimo smeštaj u sigurnim kućima, a kasnije i ekonomski opstanak, jer često žene trpe nasilje samo zbog toga jer su ekonomski vezane i zavisne od nasilnika i treba im u tom smislu omogućiti, a za seoska područja svakako važi pravilo i razbijanje predrasuda da su samo muškarci ti kojima treba ostaviti nekakvu imovinu, pa je problem što žene nemaju imovinu, onda ne mogu da podižu kredite, ne mogu da ulaže u privatne neko preduzetništvo, pokretanje
posla, da li u oblasti poljoprivrede, seoskog turizma ili nečeg drugog. Da pomenemo, kad govorimo o tim izmenama zakona, dakle, bit će žena više na izbornim listama, smanjen je ima i cenzus. Ih već. Da, ima ih već, naravno. Smanjen je cenzus. Koliko je to sad dobro? Kako se to ocenjuje? Bio je 5%, sada je 3%. Šta će to zapravo značiti na osnovu vašeg dugogodišnjeg parlamentarnog iskustva? Kakav parlament možemo da očekujemo posle ovih izbora? Mi smo izmenili, napravili smo izmene i dopune zakona koje su usledile nakon nekoliko runda razgovora sa strankama koje su iskazale želju da učestvuju na izborima. Prvo je to bilo na Fakultetu političkih nauka prošlog leta, ali pre nekoliko meseci smo imali tri runde dijaloga političkih stranaka u parlamentu Republike Srbije, i to je važno što se dijalog vrati u Narodnu skupštinu Republike Srbije, jer tu je jedino mesto da razgovaramo o svemu, a ne na stepeništu Narodne skupštine ili, što je još gore, na ulicama naših gradova, što propagira naša politička konkurencija i deo, jedan manji deo opozicije, ali veoma nasilan deo, to moram da kažem. I tu su bili prisutni poslanici iz Evropskog parlamenta, prosto kao medijatori, i zakoni su zaista, sada su unapređeni izborni uslovi nikada bolje od 2012. godine, jer treba ponoviti građanima Srbije, koji prosto pod napadom ovih kritika su možda zaboravili da mi nikad nismo menjali zakone i da je Srpska napredna stranka pobedila na osnovu zakona koje je donela Demokratska stranka. Mi ništa nismo menjali. Sada smo unapredili izborne zakone, nema više funkcionerske kampanje, nema više pooštrene su mere i kontrola korišćenja javnih resursa u izbornim kampanjama, smanjen je izborni cenzus na 3%, formiran je nadzorni odbor Narodne skupštine Republike Srbije, koji taj zakon dobar je donet, ali nikada nije sproveden. Demokratska stranka ga nikada nije sprovela, niti Dragan Đilas, niti Boško Obradović, niti Borko Stefanović, ali mi smo to sada prvi uradili, popunili smo i izabrali nove članove REM-a koji imaju svoju funkciju, a zatim je bilo razgovor i mimo, dakle, medijatorstva Evropske unije, i mnoge političke stranke su se zalagale za smanjenje cenzusa na 3%. To je dobro, zato što ćemo dobiti bolju sliku političke, dakle, političke podrške i stavova građana Srbije sa ovako smanjenim cenzusom. Dobit ćemo jedan spektar političkih partija za koje se opredeljuju građani Srbije na izborima, i moći ćemo da razgovaramo na tom nivou i da nastavimo mnogobrojne reforme. Nama sledi reforme pravosuđa, izmene ustava i mnoge druge stvari, i važno je da imate pravu sliku, reprezentativnu sliku Srbije prikazanu izbornom voljom u Narodnoj skupštini Republike Srbije, i očekujem da 21. juna, naravno, građani Srbije izađu i glasaju za svoje političke opcije. Kako će se ovaj bojkot koji najavljuju određene stranke, određene grupacije, kako će se on odraziti uopšte na sprovođenje tog izbornog procesa u suštini? Kakve očekujete izbore? Zato što jedan deo političkih aktera neće učestvovati, oni su već odavno najavili, pretpostavljam, samo jedna grupacija se, jel tako, umeđu vremenu predomislila i odlučila da izađe na izbore. Šta to zapravo znači za legitimitet samih izbora? Legitimitet samih izbora ne zavisi uopšte od nekoliko ljudi koji su odlučili da ne izađu na izbore, samo zato što vrlo dobro znaju, to su Dragan Đilas, Boško Obradović, Borko Stefanović, i tu je kraj. Marinika Tepić, četiri čoveka u Srbiji neće da izađe na izbore, ali oni nemaju nikakvu podršku građana Srbije. Hoću da vas podsjetim, Boško Obradović i Dveri nisu prešle cenzus na poslednjim izborima u Beogradu, kada su izašli na izbore sa Dosta je bilo i Sašom Radulovićem. To je poslednje merenje. Znači, oni ne vrede
nisu prešli cenzus ni za obične gradske izbore. I oni to dobro znaju, sada je najlakše glumiti bojkot kad znaš da nećeš preći cenzus. Dragan Đilas nikad nije učestvovao na izborima sa tom nekom novom strankom. Marinika Tepić ne predstavlja ništa u političkom životu Srbije, jer je ona ušla u parlament kao Liga socijaldemokrata Vojvodine. Šta da kažem, za Borka Stefanovića, ko je Borko Stefanović politički, ja ne znam, neka se kandiduje za odbornika u Novom Sadu ili Beogradu, mislim, kao Novosađanin je sad odbornik u Skupštini grada Beograda, pa da utvrdimo taj njegov legitimitet. Ali Srpska napredna stranka neće gubi vreme na onima koji neće da izađu na izbor iz nekih svojih političkih razloga. Nama je bitno da odmerimo snage sa političkim strankama koje izlaze na izbore i da tako ostvarimo najbolji rezultat kako bi mogli da sprovodimo reforme i da ulažemo u zdravstvo, da ulažemo u obrazovanje mladih ljudi, da nastavimo sa ekonomskim napretkom države, privučemo što više investitora u našu državu kako bi mladi ljudi nalazili posao i razlog da ostanu u ovoj državi. Zato nam je bitno da ostvarimo najbolji rezultat i da građani Srbije između politike prošlosti i budućnosti glasaju za politiku budućnosti, listu koju predvodi Aleksandar Vučić. Neće im uspeti bojkot, biće razočarani samim time, ne znam da li će preći cenzus taj njihov bojkot, ali vrlo mali broj političkih opcija se zalaže za nedemokratski čin, jer vidite da i Sjedinjene Američke Države šalju poruke, Evropska unija, da treba izaći na izbore, biti u parlamentu i da je parlament mesto dijaloga, a ne ulica, ne stepenište, ne bojkot. Da. Šta biva sa strankama? Ipak veliki je rizik kada neka stranka odluči da neće da izbore. Ništa, ta stranka se ugasi. Dakle, uvek je to veliki, veliki rizik i 4 godine je jako dug period da bi se ponovo vratilo nešto na pređašnje stanje. Dragan Đilas ne mora da izađe na izbore. On je izuzetno bogat čovek koji je naplatio to što je bio dugi niz godina prvi, drugi čovek u državi, na vlasti, tako je, i gradonačelnik Beograda, i ministar za kapitalne investicije, i neko ko je vodio kancelariju predsednika Borisa Tadića i tako dalje, koji je sada izuzetno bogat čovek jer je sve to vreme se bavio svojim privatnim biznisom, njemu nije ni stalo do toga. Ali moje političko iskustvo... Mislite da će se raščistiti politička scena? Apsolutno, zato i služe izbori. Ovo su redovni izbori, znači nema tu nikakve vanredne situacije. Redovni izbori, naš mandat ističe, već smo ga i produžili kao naravno Skupština Republike Srbije zbog vanrednog stanja, izabraće se novi poslanici, a nakon toga i nova vlada Republike Srbije, koja je odlučio da politikom samogašenja nešto postigne, to je njihova odgovornost prema jednom malom delu građana Srbije koji smatraju da je bojkot najbolje rešenje svih njihovih možda životnih problema. Dobro, malo čas ste pomenuli da je lista osvežena novim imenima. Kako su se birali, ljudi koji će predstavljati stranku, jer je to velika, da kažem, i čast za te mlade ljude koji sigurno nemaju velikog političkog iskustva, ali mi je otprilike data dobra prilika da se dokažu i pokažu. Naša odluka je bila da mladim ljudima koji se nalaze u našim mesnim opštinskim odborima, koji su zainteresovani za aktivno bavljanje politikom, da dobiju šansu da predstavlja upravo svoju generaciju u parlamentu. I to ne treba da bude otežavajuće, nego olakšavajuće okolnost u prvim koracima koje će napraviti u parlamentu. Ja sam počela u njihovim godinama kao vrlo mlada, nisam imala nikakvog političkog iskustva. Iako zaista volite svoju državu, imate ideje, sagledavate budućnost Srbije na neki svoj specifičan način koji obeležava vašu generaciju, onda možete mnogo toga da
da pružite svojoj generaciji, mladima i čitavoj državi. I ja verujem u mlade koji se nalaze na listi Srpske napredne stranke. Oni su se pokazali i kroz našu stranačku akademiju koju imamo, ali su se pokazali svojim aktivnim radom u Srpskoj naprednoj stranci i to je dobra smena generacije, mora da dođe prirodno. Mi smo prva stranka koja je učinila to jer ne želimo da doživimo sudbinu Demokratske stranke koja se prosto zbog nekog svog možda i političkog sebičluka obrušava i treba osvežiti po meni i ne samo Narodnu skupštinu Republike Srbije, nego i vladu Republike Srbije, jer kad imate prvog čoveka na čelu države i na čelu stranke kao što je Aleksandar Vučić, koji ima veliku viziju kako vidi državu i Srbiju 2025. godine, onda mu treba jedan novi tim sa novom energijom koji će ga dobro pratiti i sprovoditi njegovu politiku. Jeste li razgovarali o tome sa predsjednikom države? Najavljivane su više puta i rekonstrukcije vlade još dok je ova vlada postojala, dakle dok je redovno radila, pa nije bilo tih rekonstrukcija, a sada je otprilike to prilika, nekako se u tom smeru govori. Dakle, jeste li razgovarali uopšte u stranci o tome kako će i ko će činiti novu vladu? Nova vlada je praktično izabrana njegovim izborom za predsjednika Republike Srbije. I tu je došlo do promjena na čelu, izabrana je premijerka Ana Brnabić i nekoliko novih ministara i oni su pola eto mandata imali prilike da pokažu kako rade. Mislim da se predsjednica Ana Brnabić vrlo dobro snašla i hvala joj što je napravila velike komplimenti i ušla upravo da bude aktivan član u Srpskoj naprednoj stranci, bila je nestranačka ličnost i ta se promena i svežina pokazala kao dobra. Predsednik Srpske napredne stranke na našim sastancima, ali javno govorio da će doći do promena u samoj strukturi Srpske napredne stranke, jer nama sledi i kongres izborni nakon ovih izbora 21. juna, da će tu doći i do podmlađivanja i do novih ljudi u samom rukovodstvu, ali je govorio i o promenama u vladi Republike Srbije, rekao možda 2-3 ministra iz Srpske napredne stranke će ostati, ja ću biti nešto eksplicitnije, jer to mogu sada u izbornom ciklusu da kažem da je potrebno ne samo u okviru Srpske napredne stranke menjati pojedine ministre, nego i kod drugih koalicijnih partnera, jer kažem, Srbiji treba jedna nova energija, novih lica, na tu ne mislim samo na mlađe ljude, nego na ljude prosto koji nisu bili sada u izvršnoj vlasti i koji se nisu umorili, a možda neki ministri i jesu. Vlada Republike Srbije je dobro radila i ovo nije kritika na njihov račun, nego kada je neko predugo na nekom mestu, prosto se zamori, niti nema taj elan koji bi imao neko ko može da preuzme određene resore. Ko će to sve biti, vidjet ćemo kada se završe izbori, jer nama je potrebna prvo podrška građana Srbije 21. juna, jer kada građani Srbije odluče i daju poverenje Srpskoj naprednoj stranci i našoj listi predvođenoj predsjednikom stranke Aleksandrom Vučićem, tek onda možemo da razgovaramo o resorima. Mislim da je nekako neukusno da ljudi dele resore pre nego što smo skočili i napravili ono čuveno hop, odnosno završili izbore. Ja nisam osoba koja voli takav način političke komunikacije, da se nameće i da se predstavlja kao nekakav novi ministar i uvek sam oštar kritičar takvih ponašanja, bez obzira o kojoj stranci se to radi. Da li to znači, na osnovu što ste sada govorili, da će Srpska napredna stranka možda imati manji broj ministara iz svojih redova, a da će biti možda iz drugih stranaka više? Ne, niste me razumeli, ne znam zašto, ako Srpska napredna stranka bude stožer te koalicije. Naravno da će imati određenu. Ne znam zašto bi imala manje mesta, treba samo personalno da izmeni ljude, a možda i resore.
Zašto da ne menja i resore? Da, zašto se misli da neki resor pripada nekom koalicijnom partneru? Vidjet ćemo i ko će biti ti koalicijni partneri. Zato 21. juna građani Srbije treba da izaberu između samo dve opcije. Nema to opcije izlaska na izbore i bojkot izbora. Bojkot izbora je politički, makar šta. To nije nikakav politički potez. To je izbor između onih koji izlaze na izbor, između Srpske napredne stranke, koja je pokazala od 2012. do današnjih dana kako se vodi ozbiljna država i kako radi stalno za Srbiju, a ne Srbija za tebe, i između prošlosti koju smo imali da vidimo, koju predstavljaju Dragan Đilas i Borko Stefanović i Boško Obradović i Marinika Tepić kao pokrajinski ministar, i ona nikako novo lice. Da. Kada gledam, prosto mi je žao građana koji ne znaju dovoljno o tim ljudima. Da su oni vodili, da su, pa naravno, da su vodili državu kako su vodili, videli smo do 2012. godine, pljačkaške privatizacije i probleme sa statusom Kosova i Metohije, kako su oni izmestili pitanje Kosova i Metohije iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, Ujedinjenih nacijima. Svakako imamo više prijatelji, više razumevanja za ovo pitanje, pa kako je Vuk Jeremić sada jedan od opozicijalnih takozvanih lidera postavio nesrećno pitanje pred Međunarodnim sudom. Sve su to greci više vlasti i ja prosto ne verujem da će građani Srbije glasati ponovo za prošlost koju ne smemo da zaboravimo ako želimo da idemo napred. Da. Pomenuli ste i Kosovo, američki sada i zaslanik za Kosovo, Richard Grenell, negde u nekim nagoveštajima je izrazio očekivanje da bi neko rešenje moglo uslediti do septembra. Da li očekujete da je to realno u ovakvim, da kažem, političkim uslovima? Taj dijalog je prekinut, sada je bila i ova epidemija koronavirusa. Dijalog je prekinut, dijalog je prekinut odavno, kada su vlasti u Prištini uvele ekonomske sankcije, uvođenje taksi na robu iz centralne Srbije. Dogod se ne ukinu te mere, mi nećemo nastaviti sa dijalogom. Dijalog jeste nešto što je neophodno radi stabilizacije života u našoj državi i zbog građana Srbije koji bez obzira gde žive, ali dok se ovako neko poigrava sa prosto uvođenjem taksi, a sa druge strane žele taj dijalog, lažno žele taj dijalog, mi nemamo šta da razgovaramo. Tako da su nerealne te najave da će se nešto rešavati u skorije budućnosti. A kako vi ocenjujete ulogu uopšte novog tog posrednika, odnosno američkog predstavnika Grenela? Imate utisak da je on možda više negde objektivniji u odnosu na neke prethodne, ili prosto se ta američka politika prema Kosovu ništa nije promenila? Kako vam je izgleda? Moramo da sarađujemo sa Sjedinjenim Američkim Državama, jer sarađujemo i za dobrobit Srbije sa svim velikim državama. Mi smo strateški partneri sa Narodnom Republikom Kinom. Naš cilj je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Mi sarađujemo sa Ruskom federacijom i naravno sarađujemo se jednom velikom državom i silom kao što su Sjedinjene Američke Države. Nešto više razumevanja, oni neće promeniti svoje stave, ali nešto više razumevanja svako ko ima administracija predsednika Donalda Trumpa u odnosu na administraciju porodice Clinton, koja je otvoreno navijala i ostalom vodila rat protiv Jugoslavije, odnosno Srbije, i uz pomoć kojih nam je prosto okupirano ili oteto deo naše teritorije. Oni su dobro sarađivali sa bivšom vlašću. Nadamo se da ćemo moći sa ovom administracijom da nastavimo dijalog kakav predsednik ima u poslednje vreme. Da li je realno da se i Rusija uključi u taj proces dijaloga, kao i što je Amerika? Dakle, da se aktivnije uključi Rusija?
kao jedna strana u tim razgovorima o statusu Kosova, odnosno u daljim pregovorima? Predsednik Aleksandar Vučić razgovara sa Vladimirom Putinom, predsednikom Ruske federacije, o svim pitanjima i njih dvojica zaista aktivno razmenjuju informacije o trenutnoj situaciji na relaciji Beograd-Prištini, odnosno o dešavanjima oko i na Kosovu i Metohiji, tako da su oni uključeni u svaki segment politike Aleksandra Vučića i naše vlade prema pitanju Kosova i Metohije. Naš put prema Evropskoj uniji. Kao što su to i druge velike države, članice Saveta bezbednosti, od kojeg uvek imamo podršku kada su u pitanju interesi Srbije, jer ne možemo da zaboravimo ključnu ulogu i Ruske federacije, Narodne republike Kine, prilikom pokušaja donošenja određenih negativnih odluka po Srbiji. Evropska unija, naše trajno opredeljenje jesu te evropske integracije, ali nekako taj naš put ide vrlo sporo. Kakve su nam šanse? Zapravo, hoće li se tu nešto ubrzavati? Sada već problemi i u samoj Evropskoj uniji, koronavirus dodatno je napravila problem svima. Dakle, da li je to sada već usporeno? Kakve su prognoze? Nećemo odustati kao stranka od politike punopravnog članstva Srbije u Evropskoj uniji. Slovimo kao jednog od najozbiljnijih kandidata sa ovih nekih širih prostora, oni kažu Zapadnog Balkana, tako je, Zapadnog Balkana. Srbija zaista napreduje i ulaže napore da svaki put se otvara neko novo pregovaračko poglavlje i da se time približavamo Evropskoj uniji, prosto uvođenjem standarda življenja u pojedinim oblastima, da bude jednako kao što se živi i radi u zemljama koje jesu članice Evropske unije. Imamo veliku podršku zemalja iz našeg okruženja i zemalja Višegradske grupe koje smatraju da put Srbije mora da se ubrza prosto ka Evropskoj uniji, ali oni imaju i svojih unutrašnjih problema, koji je počeo sa Brexitom, sada ekonomskih problema koje je produbio COVID virus, ali važno je da mi ne odustajemo od tog puta i da povlačimo poteze koje jasno stavljaju do znanja Evropskoj uniji da mi želimo da budemo punopravna članica u toj važnoj organizaciji i da to ne zavisi sve samo od nas, to zavisi od zemalja članice Evropske unije, da li smatraju, a mnoge zemlje u Evropskoj uniji smatraju da nije samo Evropska unija potrebna Srbiji, nego da i Srbija potrebna Evropskoj uniji. Eto, vidite, mi smo se pokazali kao solidaran partner, kandidat za članstvo Evropskoj unije, uspeli smo da pomognemo i Italiji u ovim teškim vremenima i na to sam posebno ponosna, da je Srbija od jedne zemlje od 2012. godine koja je bila ekonomski potpuno devastirana, gde najstariji, gde penzioneri nisu znali da li će uopšte idućeg meseca primiti penziju, da budemo toliko ekonomski stabilni da možemo da pomognemo jednoj zemlji članici Evropske unije kao što je Italija i da sada slovimo kao zemlja na evropskom kontinentu koja će imati najbolji i najbrži rast u ekonomiji ove godine, a ne pad kako se to prognozira za zemlje koje jesu članice u Evropskoj uniji. Ima li nagoveštaj hoće li ove godine zbog cijele ove situacije biti otvaranja novih poglavlja u našim pregovorima sa Evropskom unijom i da li iko pominje sada neke datume, makar okvirno, kada bi možda mogle da se Evropska unija proširi za neke nove članice, makar to bilo sve u paketu, kao što se nekada govorilo da bi sve ove zemlje sa područja Zapadnog Balkana mogle u nekom zajedničkom, na isti način, odnosno odjednom ući u Evropsku uniju. Da li se to, da li ovog trenutka to nekako u zastoju? Vidjet ćemo sada na kraju hrvatskog predsedavanja, trebalo bi da se otvori
neka od pregovaračkih poglavlja. Mi smo kao država spremni za otvaranje novih pregovaračkih poglavlja, a sada ćemo vidjeti kako će odlučiti zemlje Evropske unije. Ranije se spominjala 2025. godina, ostavljamo da vidimo da li je realno. Da li je to realno? A što vi mislite, je li realno? Da li je Srbija, s obzirom da su brojni zakoni već i usaglašeni, bilo je izmena? A vidjet ćemo, ne zavisi sve od naše države. Ja kažem, važno je da imamo vladu koja je čvrsto na tom putu, da imamo parlament u kome se prosto vidi ta evropska opredeljenost za Srbiju, da što više takvih stranaka bude zastupljeno u parlamentu Republike Srbije, i to je najvažnije, to je slika Srbije prema Evropskoj uniji. Mi smo kao parlament zaista bili dobar partner u nadgledanju čitavog procesa koje sprovodi vlada Republike Srbije. Mi imamo odbor za stabilizaciju i pridruživanje, naš parlament je formirao i krovnu organizaciju civilnog društva, konvent. To su sve važni faktori, važni činioci napretka Srbije ka Evropskoj uniji. Takav nam parlament zaista treba i u budućnosti. Da li će i kada će biti članice, to zavisi i od Evropske unije, ali Evropska unija mora sebe da osnaži. Osnaži, izgubili su jednu članicu, sigurno se nalaze u velikoj ekonomskoj i političkoj krizi, i politika proširenja je najbolja politika koju je Evropska unija ikada je imala, i sama Evropska unija ne sme da odustane od tog puta, a Srbija je najozbiljniji i prvi kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Da li će to biti pre ili posle 2025. godine, to niko ne može da sa sigurnošću predvidi. A da li smo se svi nekako zamorili od tog očekivanja? Jer smo uvek imali neke velika očekivanja da će nas primiti i ovog trenutka i naredne godine, pa onda tako nekako se prolongira sve to. Vidjet ćemo kakvi će biti rezultati na izborima. Svaka politička stranka će otvoreno, postoji i evroskeptici, odnosno neko ko se zalaže za drugačije spoljnopolitičke ciljeve od evropskog puta. Vidjet ćemo ko će koliko dobiti glasova. I to je pravi odgovor 21. juna, da li su se građani Srbije zamorili ili i dalje misle da je pravo mesto Srbije upravo u ovoj i političkoj i ekonomskoj organizaciji, jer Evropska unija je upravo takva organizacija. Moram da vas pitam, i da li je sada poznato kako će se uopšte sprovesti taj izborni dan s obzirom na ovu situaciju sa koronavirusom, s obzirom na potrebu, kako će funkcionisati komisije izborne, kako će to biti organizovano, da li se sada zna? To će pravila doneti Republička izborna komisija, to ne donose političari, i rano je reći za to. Evo vidite da su izborne kampanje izmenjene, drugačije, više je to sve okrenuto medijskim sadržajima. Možda je to bilo i prelomna tačka da se nešto menja uopšte u izbornim kampanjama u 21. veku. Videli ste onu veliku konvenciju koju je održao predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić online sa mnogobrojnim prisutnima na društvenim mrežama koji su se uključili u tu konferenciju. Opet je on pokazao koliko želi modernu, jednu naprednu Srbiju, Srbiju 21. veka, u odnosu na one poruke koje danas viđemo i sa stepeništa Narodne skupštine Republike Srbije i sa pojedinih medija u kojima dominira taj opozicijni deo koji poziva na bojkot. Bojkot je prošlost, a Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka su budućnost. Izbori će sigurno biti održani, jer mi moramo da poštujemo ustav i zakone ove države, i ovo su krajnji rokovi kada moraju biti održani. Naravno da je zdravlje na prvom mestu. Jedini razlog zašto ne bi bili održani izbori 21. juna je zaštita zdravlja građana Srbije. Vi ste videli da je ispred politike i Srpskoj naprednoj stranci, i Aleksandru Vučiću i vladi Republike Srbije se pokazalo da je zdravlje ljudi, da smo mi odložili izbore i uveli vanredno stanje zato što smo se svi zajedno borili za
isključivo zdravlje ljudi, gde smo u potpunosti poštovali i slušali reč doktora i medicinskog osoblja kojom želim da se i ovog puta zahvalim za sav trud koji su uložili, jer su se oni borili upravo za svakog od nas i borili su za Srbiju, ali se pokazalo koliko su bila važna ulaganja u zdravstvo iz prethodnog perioda. I u tom pravcu će se i nastaviti. Videli ste da je i Aleksandar Vučić nedavno posetio Klinički centar Srbije, zida se nova zgrada i to će biti nešto mesto u kome će se lečiti građani Srbije, ali će se lečiti i svi ljudi iz našeg regiona. I naravno, mnogobrojne zdravstvene ustanove i bolnice će se graditi u narednom periodu, posebno u tom investicionom ciklusu Srbija 2025. godine. Posebno mesto će se posvetiti zdravstvu, obrazovanju, da ne moraju više roditelji da šalju decu svuda po svetu, jer ja mislim da mi imamo dobro obrazovanje, dobre zdravstvene i obrazovne ustanove. Pokazalo se recimo da imamo bolje zdravstvo organizovano nego mnogobrojne druge zemlje i države članice, čak Evropske unije, koje su mnogo neopisivo bogatije od nas. Zadržali smo taj državni sektor koji se pokazao kao izuzetno bitan, u koga treba ulagati i treba stalno povećavati plate zdravstvenim radnicima. Sada su dobili stalno povećanje od 10%, sa tendencijom da se krajem godine ide na još jedno tako povećanje zdravstvenim radnicima i da nema potrebe da odlaze u inostranstvo da traže posao, jer se pokazalo da su oni prvi izgubili posao sada kada su se zemlje Evropske unije našle u problemima. Da. I naravno infrastruktura, izgradnja puteve, to je ključ napretka jedne države, jer kad gradite puteve, vi u stvari otvarate radna mesta, dolaze investitori. Kad otvorite radna mesto, čovjek se tu zapošljava, tu ostaje, tu gradi budućnost svoje porodice, ne napušta ni Čačak da bi odlazio u Beograd ili Novi Sad, još manje napuštaju Srbiju. Da, evo ja sam došla za sat vremena. Pa da, relativno vrlo brzo se stigla od Čačka do Beograda. Moram negdje pri kraju emisije da vas pitam sljedeće za vaše planove. Vi ste ostali sigurno upamćeni kao izuzetno dobar gradonačelnik Novog Sada, to je bio jedan period vašeg političkog života. Sada ste bili u dva mandata predsjednica Skupštine. Gde vidite sebe? Drugi ste na listi za ove parlamentarne izbore. Da li znate gde ćete i šta zapravo vi želite u narednom periodu da radite? Veliki kompliment Srpske napredne stranke što me tako visoko pozicionirao na listi. Veliki kompliment svim ženama Srpske napredne stranke koje se bave politikom, da ih predstavljam na taj način što sam druga na listi stranke čije ime nosi i predvodi Aleksandar Vučić. Upravo rekla sam, ja sam odgovorila, ja ne volim, nisam taj tip čoveka i političara koji voli da licitira i da se samo reklamira pre nego što se završe izbori. 30 godina bavljanja politikom me preporučuje da mogu da radim i parlamentarne poslove u politici, ali mogu da budem jednako dobra sa novom energijom i u izvršnoj vlasti. Naravno, imam neke svoje poglede i neke svoje afinitete, ali evo, sad čekamo još mesec dana, pa ćemo razgovarati i na tu temu. Pre svega sa predsjednikom svoje stranke, a zatim i sa nekim budućim mandatarom. Kažite mi, kako ocenjujete sebe kao predsjednika Skupštine? Mi koji gledamo ili bar povremeno pratimo šta se tamo dešava, rekli bismo da ste strog predsjednik, ali da ste možda i pravičan predsjednik. Kako vi sebe ocenjujete? Izricali ste opomene, izricali ste kazne, ali bili ste, čini mi se, onako baš pravi predsjednik. Držali ste konce u svojim rukama. Drago mi je da sam uspostavila autoritet. Da sam uspostavila autoritet kao predsjednik Narodne skupštine u domaćoj javnosti i da me jednako poštuju u inostranstvu, jer zaista imam
dobre, izuzetno dobre odnose sa predsednicima mnogobrojnih parlamenata u svetu, pre svega sa predsednicima država koji su ključni partneri naše države, kako u Narodnoj Republici Kini, tako i u Ruskoj Federaciji sa predsednicima oba doma, ali i mnogobrojnim državama van našeg kontinenta i ovde na našem kontinentu, i nije lako imati jedan određeni autoritet i na međunarodnoj sceni. Samo je poziv predsednicima svih parlamenata sveta da dođu ovde u Beograd i da se oni masovno odazovu, pokazuje mnogo toga. Šta neko može u jednoj karijeri predsednika parlamenta da učini za svoju državu, i drago mi je da sam uspela preko parlamenta da učinim da država bude mnogo vidljivija u svetu, u pozitivnom smislu, naravno, i da prikažem naš Beograd kao najlepši grad možda i u Evropi. Kažem, da li sam bila stroga ili nisam bila kako stroga, vidite, kako u kojoj situaciji, to što se izriču opomene ne znači da ste vi strogi, znači da poštujete parlament, da poštujete instituciju i da poštujete poslovnik u kome su određene mere i iskazane. Žao mi je što je u ovom mandatu deo poslanika se odlučilo za incidente i za unižavanje te institucije koje predstavljaju ne toliko političke stranke, koliko te političke stranke predstavljaju građane Srbije. I time su učinili sve da ponize upravo građane Srbije. Poslednji incident koji se desio je bio strašan, čak i je u tome bilo i elemenata pojava fašizma, jer ne možemo da zaboravimo sada da je pre nedelju dana Boško Obradović napao poslanika Marijana Rističevića na stepenicama Narodne skupštine Republike Srbije, upravo na vratima gde je Marijan Rističević zadobio i telesne povrede, iscepan mu je sako zato što su ga tukli i gazili dole. On je došao u pratnji, Boško Obradović, izvesnih ljudi koji imaju kriminalne dosije i pravosnažno su osuđivani, nekakvi narkodileri, i to je scena koju želim da izbrišem iz svoje glave, ali građani Srbije ne bi smeli to da zaborave, jer sve ovo sada što se dešava, što Boško Obradović kao glumi žrtvu pokušavajući od dželata da dobije ulogu žrtve, to je neuspešan pokušaj brisanja tog događaja od pre nekoliko dana. Boško Obradović je pokazao svoju pravu prirodu i pravu prirodu te političke opcije koja zagovara bojkot, političke opcije koje predvode upravo Obradović, Dragan Đilas i njihove pristalice. I to je samo jedan loš manevar da se zaboravi nasilje koje se desilo na poslednjoj sednici Narodne skupštine Republike Srbije u ovom sazivu. Da, očekujemo da u narednom sazivu da vidimo malo drugačiju situaciju i u parlamentu i možda i drugačiji odnos pojedinih poslanika jednih prema drugima. Da, nekako više dijaloga, manje vređanja ili čega već. Mi u izbornoj kampanji ćemo govoriti isključivo o budućnosti Srbije, o potrebi da se ulaže u zdravstvo, obrazovanje, infrastrukturu ove države. Naravno da ćemo odgovoriti na napade svakog ko bude negativno, dakle, kritikovao nas, da ima osnova da se odgovara, ali moja želja da zaista izbori budu fer, da se na izborima ukrste politički argumenti svih onih koji učestvuju u ovoj političkoj utakmici, da 21. juna dobijemo novi saziv Narodne skupštine Republike Srbije, gde će biti mnogo više žena, bit će različitih političkih opcija, i da građani Srbije dobiju bolji reprezentativni parlament i da u tom sazivu ne bude incidenata i nemilih događaja kao što je bilo u ovom.
Da. Za kraj ovog razgovora, kakva je vaša poruka biračima u Srbiji? Da izađu na izbore 21. juna, da odluče, dakle, olovkom za ukruživanjem određene liste koji pravac Srbije žele. Nemaju mnogo, imaju, dakle, politiku budućnosti koju predvodi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, u kojoj ćemo raditi za budućnost Srbije, da Srbija nastavi da se pozicionira kao lider na Balkanu. Dolažemo, kako sam više puta rekla, pre svega u zdravstvo, obrazovanje, infrastrukturu, otvaranje radnih mesta i da nikada ne zaborave zašto su 2012. godine oterali političare u prošlost, da ne zaborave tu mračnu prošlost u koju žele da nas ponovo vrate, upravo oni koji danas zagovaraju bojkot izbora. Dakle, neka glasaju za budućnost, neka glasaju za listu Srpske napredne stranke. Hvala vam na razgovoru i želim vam uspeh na predstojećim izborima. Hvala vam. Prijatno večer.